hajde da dođemo do neke muke pa da vidimo ko je pravi Srbin. Hajde da dođemo do hrabrosti, da treba neko da izađe i nešto da kaže da bi pokazao da li Srbin ima, ko će to da uradi. Da li ti što mrze ove druge ili ovi koji imaju hrabrosti da izađu da kažu da izgubim sve i slobodu i posao i zanimanje da pokažem da sam Srpkinja, ali na pravi način, a ne tako što ću, mislim. Mislim da se to prepoznaje, naravno. I u javnim nastupima sam takva, otvorena sam. I opet, apropo te priče, nisam otišla, nekad viđam te negde i umetnike, skloni su to malo da urade, da umekšaju, da odu negde u na neku televiziju tuđu, pa da malo pljunu po Srbima, pa da malo kao to nešto. To je isto ružno, to je isto odvratno, toga se grozim. Znači, ja ne menjam se, ja sam isto Srpkinja koliko sam danas u Beogradu, toliko sam sutra u Sarajevu i preko sutra u Splitu. Bilo sam pre par dana u Splitu i valjda ljudi to osjećaju. Ja sam ušla u Split s tablicama našim, to je već za naš narod, eto i to treba da čuju. Crveno, izlupat će ti auto, izlupat će tebe, ubacit će te u more. Ništa se toga nije desilo. Moje tablice, vozim se i odmah sam pobrkala ulicu. Otišla sam u neku uzbrdo i zaglavila se. Kako sam se zaglavila i kako bi se zaglavila u Beogradu, ja sam isto se ponašala kao da sam u mojoj ulici Vojvode Brane kod Vukovog spomenika. Ja sam odmah tražila pomoć. Ko je? Tu je neki ljudi. Sam odmah vrisnula, druže. Znači, ja se ponašam kao u Titovo vreme. Druže, možeš li malo da mi pomogneš, šta je ovo, zaglavio mi se auto. Dvojica sa terase i dvojica od ozdo, Šime, Mate, ko svi, jedan namotava, drugi daje, gde ću da se isparkira. Isparkiraše me, mašu mi kao da putujem, vraćam se iz Amerike. Ludnica od susreta. Pa što da ne ispričamo to? Znači, oni su mene doživjeli onako kako sam ja bila. Ja sam bila kao u mojoj Vojvode Brane. Nije mi palo na pamet da razmišljam, joj, sad ću ja da imam problem, da se sakrijem, joj, možda mi neko sad izlupa. Pa ti to prizivaš kad to misliš. Ja to ne znam, ali treba hrabrosti za to. Moguće da ti naši strahovi nas vode poslije u neprilike. Kaže, ograničavaju nas misli i strahovi nam ne daju da idemo dalje i predrasude vladaju nama i kontrolišu nas. Sve ono što ne valja, ja to nemam. Nemam predrasude, nemam strahove, nemam crne misli ili ih oteram, imam ih nekad, ali oteram ih. Imam pozitivne misli. Da nemam pozitivne misli i te hrabrosti, ne bih pobjegla iz zatvora, ne bih ovu nesretnu priču pretvorila u sretnu priču, ne bih se po regionu šetala ko Jovanka Broz. Znači, sve su to neke stvari i u stvari čitava ova priča je tema karaktera. To nije priča o jednom prestupniku, to je priča o jednom karakteru.